Nisam ti rekla, Sara postala baba. Baba? U našim godinama? Bože, šta smeš? Pa stvarno mi je smešno da zamislim tebe kao babu. Ja i ne mogu da budem baba. Samo baba devojka, pošto sam srećno razvedena. Pa sad više baba nego devojka, ali o tome svakako nećemo nas dve odlučivati, nego Staša i Miloš. Jesi, šta si ti zapela, baba pa baba? Još smo mi mlade da budemo babe. Stvarno nisi normalna. Pa ko je to nama vredan još od ranog jutra? Podne. Ustao sam u 8. Smokavice, na sebe sam mislila. Ja sam ozbiljno istraživala dok si ti tu... Čistio. Pa to, petljao. Reći ću ti samo dve reči. Slušaj i gledaj. Bora, Bora! Mora, mora, Stanislava, mora! Zato ju sisavam. Ne, ne, ne mora, mora, nego Bora, Bora, Smokvice. Ostrva u Polineziji, raj na zemlji, sve u fulu, a može i na rastu. Toliko od moje plate. Elite Holiday, ponuda za mlade, a i za stare. Slušaj kako zvuči putovanje snova. Treba nam lova, Stanislava. Lova. Smokvice, prestani da rimuješ, upropašćuješ moj doživljaj. Realno, što ne bismo otišli tamo na medeni mesec? Ja sam inako kupila novi kupaći, kupila sam haljinu, sve sam sredila. Kupaći haljinu, jel? Da. Jel ti znaš koliki su naši mesečni troškovi? Jao, Smokvice, kakvi sad troškovi? Dođi vamo, Stanislava. Sedi vamo. Vidiš ovo ovde? To su naši mesečni prihodi. Vidiš ovo ovde? To su naši mesečni rashodi. A ovo ovde si ti potrošila za ovaj mesec. Plus, kupaći. Nemoj, nemoj kupaći, to sam uzela na popustu. Plus, haljina. Nemoj haljinu, to je za tebe. Znaš kako je slatka, znaš kako mi stoji, ima cvetiće ovako svuda po sebi. Dobro, ljubavi, evo, ovako. Tražit ćemo par od matoraca. Reći ćemo da nismo išli na medeni mesec, a mnogo nam se ide. Malo smo u škripcu sa paricama, ali mnogo, mnogo, mnogo nam se ide. Pare od matoraca nećeš dobiti, to ti garantujem. Možda, možda da im kažeš da si trudna i to je klimavo. Smokvice, pa ko je moja pametnica? Ja te obožavam, dođi ovamo, imam plan. Pozvaću ih na ručak i uzet ću im te pare. Ne zvala se ja, Staša. Boga mi, baš ste lepo sredili. Hvala te, Vera, to su moje kreativne ideje, a Mišine zlatne ruke, jel' tako? Jeste, sreću, i zlata kičma. Ne, i čisto vam je, to sam primetila. Jeste. Tako me moja mami vas pitala. To ti više da tato sine. To ste u pravu, kad je čišćenje u pitanju, Staša se čisti iz kuće. To je već za mamu. A, jel, ovu tvoju novu si navatao zbog pedantnosti, jel? Ne, ja ste da kažeš? Novu pustiti. Dobro, mama, ne, ne. Vi ste u braku bili ko rogovi u vreći, a sad u razvodu ste još gori. Ovako. Mi smo hteli da vas pitamo, pošto, kao što znate, mi nismo išli na medeni mesec. Tačno.
Jao, što smo rade ja i mali medeni mesec. A znaš šta, niko čašu meda ne popi dok čašom žuči ne zagrči. A, molim te, nemoj ti njegoš. To će ova tvoja nova tek da vidi, samo da ti ja kažem. I ima da vidi isto i to i tvoje razne ostale stvari koje sam ja videla. Ali... E, ovako, mi smo hteli da vas pitamo da nas svi podržite da mi odemo. Ja podržam 100%. Evo, potpuno se slažem. Ja najveću moralnu podršku vam ja dajem. Ne tako, finansijski da nas podržite. Sine, tata je platio venčanje, mama plati putovanje i eto to je to. Kredit za Stančić, je li tako? Znaš šta, tata je jako velikodušan prema svojoj novoj prijateljici, pa možda da sponzoriše malo i decu, a ne samo... Ostavi ti moju novu prijateljicu, da si zapela za nju, malo priju pritisnu. E, pa prijatelju, izvini, molim te, ako ćemo tako, ja sam dala pola para za auto. Polovan, ne polovano, košto je koliko je koštao. Dobro, deco, sad svi smo vas podržali koliko možemo, sad vi sami sebe malo odigli. Pa tako je. Ali mi nemamo para, a mnogo nam se ide. Pa dobro, sine, tek ste počeli živite zajedno, bit će i para i putovanje. Ima vremena. Tata, sad nam se mnogo... Ma šta ste zapeli sad pa sad? Stvarno si zapela sad pa sad? Šta si zapela? Zašto ste zapeli sad? Miloše, dođi. Zapeli smo... Zašto? Zato što sam ja trudna. Trudna! Pa hoćemo da putujemo dok, dok mi stomak nije do zube. Majkin, dođi da ga ljubi, majka, muško, majkin, u Kovaču. Vidi ga, muško, vidi kakav je, bravo. Dođi se, da mi pogledaj. Reci koji sam genij. Da, genij. Ovako je sve rešeno. Da, sve je rešeno. Sve je rešeno, samo mi reci, Georgina, šta ćeš da im kažeš za 9 meseci kad se ne budeš porodila? Ne znam koja je Georgina, ja sam Staša. To je Bora iz Radovana Trećeg. Mani me ti, tvoj Bora iz Tripova. Iz pozorišta. Na pozorište šta kož. Mimi, podrži me. Ma ne pada mi na pamet. Može ti morala. Što se tiče morala, ja sam morala. Reći ću da si se žalila. Nemoj, Mimi. Evo, počet ću stvarno da čistim po kući. Kao prvo, ti nikada ne sradiš kako treba. Kao drugo, sad sam se setio što si rekla moje mame, o tome ćemo kad oni odu. Dobro, evo, pravit ću ti doručak svakog jutra narednih godinu dana. Ti ustaješ u bolne, Staša. Dobro, evo, prestat ću da pevam po kući. Zauvek. Mesec dan. Zauvek. 13. Zauvek. Dobro, zauvek. Biće muško. Žensko. Ma. Šta ste zapere muško, žensko, bito da je zdravo. I da je muško. Žensko. Ma, dosta vas dve. Hajde, ne bojte pred mojom princezom. I mojom, tako je. Moraš sad da se paziš, ne ideš nikud. Sad si u 8. nedelji. 7. Trudnoća će da proleti ovako. Mi sutra počinjemo s pripremama. Bravo, bravo, Slavka, pa to... Bravo. Ti samo da odmaraš, a baba Verka će sve da završi za svog unuka. Ništa ti nemoj da brineš. Samo se odmaraj, a baka... Na. Slavka će sve za svoju princezu. Na, tvoja unuka će biti princ. Gde ste pošla, pare? Tata, gde ćemo da letujemo? U Bečićima? Ma, dobro, šta fali Bečićima, sine? Pa mislim, tamo smo te vodili mama i ja. Pa da, do mog 18. rođendana. Idem za njima da se ne potuku. Znaš kakve su njih dve. Bravo, Stanislava. Plan ti je do... No, daj i meni jednu, molim te. Ne može. Ti si trudna. Otvaraj, Miloše. Ako shvati da nismo tu, otići će. Ne otvaraj. A, spava se, zete, spava. Dan prolazi. Ajde, Rade, ajde. Ajde, obuci se, prehladit ćeš se. Dobro jutro i vama. Radno jutro, radno, zete. Staša, stigli su ti mama i tata. Dobro, šta je ovo? Pa radna akcija, ljubavi, pogledaj kako su divne roze, tapete, pogledaj. Šta će mi to? Pa kako, šta će ti za bebu? Šta ćeš ti ovde? Ti ovako upadaš ovde bez zvona, bez... A? Vedi, sklanjaj to, dovela sam eksperta, Zoki Moler. Staša, molim te, je li ovo potrebno ovako? Nije potreba nikakav molar i nikakve tapete. Ja stvarno ne znam, je li vi hoćete da ja abortiram? Sad na licu mesta! Sada pomeri se s mesta, jezi pregriza. Niko neće da sređuje stan, ovo sam ja dizajnirala. Dobro, evo, pa šta sam sad ja uradila? Ja sam samo htjela za unuka da sredim, ja gušim. Pa dosadna si stvarno, ostavi malo na miru, treba je vazduh, ona je trudna.
O čemu pričate? O čemu? Ajde. Dobro, dobro, mama, u redu. Nemate para za medeni mesec, ali ovo je previše. Stvarno, ništa nam ne treba, teta Vera. Pa kako ne? Zašto si ugušila? Što ja si tako dosadna? Pa ti si prva počela da je daviš. Šta pričaš to? Molim te, Staša, reci, ko je prvi počela? Evo, reci, Rade. Jesam samo reci, molim te. Žene, dosta. Sine, idemo mi za nas. Njih dve kad nešto na umet. Ajde. Zakir. Polazi. Polazi. Zavi. Izlazi na kolicu. Hvala Bogu. Kako, Zoki? Zoki, je? Zoki. Slušaj, evo ti ovo. A? Ti sve to. Sve to nosi. Sve to nosi i evo ti jedna kiflica za... Ali krečenje? Ma, samo ti... Sve je to u redu. Ali baba je platila krečenje. Ma, one kostane to tebi, veruj mi, nema potrebe. Ajde, uzmi kiflicu i sve ponesi sa sobom. Ništa nemoj da mi ostavljaš. Pa, brat moj, ljubi brat. Ajde, ljubi brat. E, pa ovakav posao još nisam imao, brat moj. E, pa, drago mi je, brate. Ljubi brat, kakav si car. E, ajde, samo mi pomozi malo. E, to. E, pa, gde Snajka? Snajka, vidimo se. Ljubi brat, kakav si car. E, izvini. Vidimo se. Ćao! E, mama, mogli ste telefonirati? Pa gde je tata? Jao, jedva. Što? Tata je s onom njegova, morala sam sve sama. A ne moram više da telefoniram, instalirala sam ovaj Viber. I ovaj, kako se zove, WhatsApp, imam i ono treće, ne znam. Snapchat. E, to, ali ne umem da koristim još, ali naučit ćeš me. Vidi, ovo je krevetac. Idem sad još po neke stvari. Ti rasklopi ovo. Naravno. Važno je da zapamtiš. Sve ću ja da sredim za moju princezu. Ne Vera, ja. Ajde. Zaključaj, molim te, da sad ne vacim. Stanislava, Stanislava. Šta si nas uvalila? Za moju unuku. Nana Slavka te voli najviše i zato je ona prva kupila poklon, prva PS, prva. Ne verujem. Ne, ovo je genijalno. Sad i tvoja mama kupuje poklone, a vama nema pare za putovanje. Jel realno da oni nisu kapirali da nama ne trebaju poklone, nego pare, pare? Stanislava, lepo sam ti rekao da nećeš dinar od njih videti. Jedino da utopiš ovaj krevetac online. Samo tako. Pametnice moja, kako volim kad me podsjetiš što sam se udala za tebe. Sajt za kupoprodaju bebećih, dobro. Bebećih, evo ga, Babyland. Idem da fotografišem. Bože, koga li sam ja oženio? Pare, pare, pare. Prestani da pevaš, Stanislava, i ostavi taj globus na miru! Stanislava, šta smo rekli za pevanje? To ću vamo. Zategni mi ovo. E, evo neko zvoni, stigo je. Ta-na-na-na! Brat moj! Avo? I ja sam, ja kad sam video da je vaša adresa, Anastasije Čučković, 22, stan broj 16, ja neko idem ja, to moj brat, Snajka, ja sam došao po... krevetac. Aha! Evo ga! Gde si, brat moj? Kiza Express, e. E, hvala, samo da ja vidim gde ja to nosim. Izvini. Anastasije Čučković, 22, stan broj 16. Eto je ovo. Pa to je onda... Onda ovaj paket nosi mama. Ovo je za vas. E, ne treba, ne treba, Snajka, pare. Ništa, čekaj, evo ima i poruka, samo da... Izvolite, poruka. Za mirne snove najboljeg unuka od najbolje babe Vere, a? Baba Vera, a? Top. E, ljubi brat, vidimo se, Snajka, sve najbolje. Ne razumem. Pa, zar nismo upravo... Šta ne razumeš, Stanislava? Zdravo, dečice, moje zdravo, ljubavi, zdravo. Evo ga, novi poklon. Najnoviji baby alarm. Pogledaj. Šta je ovo ovde? Ovo je moj krevetac.
Pa što ga niste raspakovali? Ne, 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 ja ću častko. Miloš, nije mi teško, pusti. Miloš voli da se igra majstora. Ja baš volim to, da, baš volim. Jo, da je tvoj otac bio tako vredan kao tvoj Miloš, možda se još ne bi razveli. Ajde sad. Miloše, može jedna kafica? Molim te, nisam od jutra. Na, ćao, Snajka, opet ja. E, ljubi brat, ja došao po paket. E, spreman je. E, kako je brat, a? Dobro, dobro, ništa ne radi, kao i po običaju. E, izvolite. Samo, Snajka, ovaj paket je opet za vas. Kako bre za mene? Pa lepo vidi, baka Vera. Još jedan poklon. Jedan poklon. Od baba Vere. Jeste. Njenom unuku prvencu. Njenom unuku prvencu, jeste. Znači ona je kupila ovaj poklon. Jeste. Pa ja ću da se roknem. Pa nemoj, pa babe su top, Snajka. Ma kidaj. Pa ja sam ovo znao, ej, jel treba nešto? Ne treba, ništa. Ništa, ej, pa onda idem ja, vidimo se. Ljubi brat, ovaj, pozdrav mi brata puno. Važi, važi. Vidimo se. Ćao, Snajka. Ćao. Pa baš ste poranili ovog jutra. Jeste, krenula na pijac, pa kuveli da svratim da vidim kako vam se dopao alarm. Kakav alarm? Pa baby alarm, jeste ga otpakovali? Jesmo, jesmo. Nismo, ali smo svakako planirali. E, lepo. Jao, kafa, jel mogu, Dušo, nisam od jutra stigla. Poslužite se. Evo. Zdravo, ljubavi, dobro jutro, kako si mi? Morgen. O, gle, ko je već tu? Ver, kod ko ti? Zdravo, Slavka. Morgen. Zdravo. Dobar dan, Slavka. Zdravo, zdravo. Ćao, brate. Vi se znate? Naj. Znate se? Naj. Pa dobro, mama, ko je ovo? Ja sam dovela najboljeg novog astrologa sam našla da utvrdimo naučno kog je pola beba, mislim da je devojčica. Jel tako? Zoran Filije beše? Zoran Filije. E da. Sad vi recite, vi ste glavni, gde vam najbolje odgovara za energiju da počnemo seansu? Evo ovde. Ovde hoću ja da čujem. Evo ovde baš. Odsustvo potencijalnih neprijatelja može da nam ugrozi seansu? Ovako. Negativnu energiju. Položaj planeta će reći sve bez obzira na negativnu energiju. Pa kako bre negativnu energiju? Čoveče, ja sam baba. Baba tom detetu ko što je i ona baba. Ja ovo molim tebe, kad sam Slavica. I u horoskopu i u životu Lavica. A ja sam Verka, u horoskopu Zverka. Ne. U horoskopu, sad ću vam reći, Škorpija. Bravo. Ja vidiš kako čovek vidi. Bravo, kako ste to znali odmah? Pa zato što karta nikad ne laže, razumete? E, sad počinjemo. Ajde, moment. Treba mi koncentracijom. Ich sehe. Naturalmente. Kapiš? A dobro, ali može to na srpskom? Mislim, ja stvarno ništa ne razumem. Ne treba to da se razume. Zato što on vidi. Jel žensko? Koncentracijon. Majne dame. Da, žensko. Ovo je jako, jako redak slučaj. Ma govori čoveče, sva se preznojih. Samo polako, vidite. Raspored planeta je takav. Da su Venera i Mars u konjunkciji, razumete? Što znači i šta? Pa govori čoveče. Što znači da može da bude muško. Jo, to sine! Znala sam. Ili može da bude žensko, razumete? Ne razumem. Čekaj, jel žensko ili muško? Pa evo ovako, ili muško ili žensko. Vidite, evo vidite, ovde je muško, ovde je žensko. Znači, bit će ili muško ili žensko. 100%, kad vam kažem, karta nikad ne laže. Ima neko zvao? Nisam. Čestitam.
Postaćete otac jednog divnog dečaka ili devojčice. Da radimo s ovim. Šta, pa sve je pod mojom kontrolom. Da nije malo otišlo van kontrole? Ne. Pa, obi su kupile iste poklone, znači samo nikada ne smije da budu ovde u isto vreme. Samo. Obi imaju ključeve za ne daj Bože i upadaju ovde kao da je rasprodaju Zari. Dobro, znam, u pravu si. Moramo da smislimo nešto. Najbolje bi bilo da im tražiš da lepo vrati ključeve. Si normalan. Ti bi da ubiješ i tvoju i moju majku pride. Bolje im bubreg traži. Dobro, šta hoćeš, suptilno? Onda im uzmi lepo ključeve iz tašne, a da one to ne znaju. Setila sam se. Čega? Ja sam se setila. Čega, Stanislava? Uzet ćemo im ključeve. Pa ja sam to prvo rekao. Nisi rekao kako? Prvo ih namamimo ovde. Nema potrebe da ih mamiš, doći će same. Kad dođu? Ti čeprkaš po torbi tvoje mame, a ja čeprkam po torbi moje mame. Ma, ne dolazi u obzir, Stanislava. Ne dolazi u obzir. Ja sam to jednom uradio kad sam bio mali i ona me zbog toga olešila. I ne pada mi na pamet to da ponavljam. Ja, dobro, mamina mazo, onda ti ih zagovara, a ja ću da ih porobim. Sve moram sam. Pa kad ti kriminal ide od ruke. Ljubavi, ajde još jednom. Nema šanse. Ajde, još jedno. Ma nema šanse. Još samo jedno. Stanislava, dosta je bilo. To mi je omiljena pesma. A što se guraš? Pa šta se gura, misli? Man Slavka, pa dame imaju prednost. Pa zato ti i kažem što dame imaju. Mama, šta smo rekli za dekorisanje? Pa kako dekorisanje? Mama donela malu bebu, lutka beba, znaš kakva je? Joj, do juče si mi bila moja beba, sad ti nosiš bebu, ja donela bebu. Sin, majkin. Sin moj. Šta ti je, mama? Šta mi je, nedostaješ mi. Idi ga, majkin Edipovac. Ma šta pričaš, Slavka? Šta pričaš, kakav Edipovac? Ne znaš ti kako se voli muško dete. Sreća tvoja, Staša će uskoro da sazna. Kako da sazna kad nosi devojčicu? Ajde, molim te. Dođi da vidiš bebu. Kakvu bre bebu? Šta si to? Ma, morala sam, nisam mogla da odolim, pogledaj. Jesi ti normalna? I pijena flašica. Pa nije se ni rodio, hoćeš da ga napraviš na pedera, na geja već, kako se tokom reka. A ima pelenicu, znaš, možeš ma da imeješ. Ma daj bre, bit će muško. Pa neću više da se raspravljam s tobom, ne mogu. Kad svi znamo da su moji pokloni bolji. Tvoji pokloni bolji, jes. Tvoji pokloni, izvini, a ko je kupio veš mašinu, a ko ovu saksijsku biljku koja je zauzela pola stana? Molim te, dok ćeš da pominješ polovnu veš mašinu? Polovnu veš mašinu, pa sad ćeš ti da vidiš ko donosi bolje i korisnije poklone. Da uštediš. Sad ćeš, ja da uštedim. Ajde, ne mogu više da... Ljubi, brat, gde si, brat? Evo ga, novi poklon. Sad ćeš da vidiš, evo ga, jedan od mojih poklona. Ej, ja sam došao i po kolica. Kako sad kolica? Ja sam uzela kolica, deca, pusti sad to. Stanislava, ljubavi, dođi ti, ode. Evo, hvala puno te, Slavka. Nema, samo da pokažem tvoje majke. Hoću ja da vidim. Pa čekaj, sama ću, ja ću ti otvoriti. O, Bože. Pa ja sam ovo uzela pre tri dana. Evo, baš sam im ovo, samo veći je moj bio, jeste. Nema veze, mama jeste, uzela ste isti poklon. Ali ovo je nama toliko potrebno, hvala vam, mnogo vam hvala, jej! Sluša mi, Stanislava, ovo više nema smisla. Pa imalo bi da nisam sve morala sama. Ti sama? Sama, sama sam kupila, sama sam prodavala, sama sam uzela ključeve. Znaš šta, ovo će ovo moment da prestane. Snajka, je li dečak? Nije. Devojčica? Nije. Pa šta je? Čuti! Sluša mi, Stanislava. Ili ćeš ti ovog momenta reći istinu, ili ću to ja platim. Tako se pare pozajmljivala redom, šta? Možda da sam ga pozajmila, ali to... Šta, nešto? Bilo, pa svaki dan si druge pozajmljivala, koliko se ja moram da vam priznam nešto. Ja tebi hradim. A to je da ja nisam stvarno rasturila moje farmerke, debelo, plađe mi srce. Ja tebi dala dijetu. Ja sam tad spršala 10 kg. Ne, žene, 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 deca kažu da nema bebe.
U bog te maz. Hvala vam, čika Rade. Jebote, čika Rade. Molim? Mislim, Rade, dovoljno samo Rade. Ja vam se stvarno izvinjavam. Nama je trebao novac i Staša je našla taj sajt za prodaju bebećih stvari. Svaka ti čast, kako si vaspitala čerku, svaka ti čast da laže, da preprodaje, kako se nije sramota, on je podržava, on je isti ja lepo pametan, o čemu ti pričaš, stani, ja ću tebi da pokažem, stani, čemu ti pričaš? A dobro, samo smo hteli da odemo na Bora Boru. Bora Bora? E pa, tamo živi tata od ove, kako se zove, Pipi Duge Čarape. E, sad lepo, kad znam da ne postajem baba, odnosno nana, mogu lepo da se opustim, sad ću, samo ću da uživam, eto. I onako sam sve pokupovala. A da. Misliš, obe smo kupile? Pa, obe, pa da. Evo, složiš se, konačno. A djeca sad pare na sunce. Nemoj, tatice, pa baš mora. Mora. A Jelislavka, a gde ćemo nas dve sada? A vidiš, kad već deca ne idu, mogli bismo ti na ovu... Bora Boru, pa da. Bravo. Odrašla sam o vas dve, pa mogao bih i ja na Bora Boru. Mogao bi, pa da, ali bolje idi s ovom tvojom sponzorušom u Prčan dolje ili Sutomore, Sutomore. E, brat taman. Moj, spakovao sam. Idem ja, brat. Ljubi, brat. Snajka, čika Rade. Jebote, čika Rade. E, a babe su top. A deda? Ćao, brate. Ćao, ljubi, brat. Dobro, čekaj, kako se on uopšte zove? Kiza, brat. To ti je astrolog. Šta, to je moj moler, šta pričaš? Znam čoveka, odžačar. Odžačar? To je loš znak. Šta je ovo, Stanislava? Šta je ovo? Ti si Stanislava na Bora Bori. Ti se nalaziš na Bora Bori. Ljubavi, ajde, molim te, dok si na Bora Bori, vidi šta ćemo da radimo sa sobom puno većih stvari. Ko je to nama opet najveća pametnica? Ja opet imam plan. Prodamo sve bebeće stvari i sada uplatimo. Bali! Bali? Aha, Bali. Šta kažeš, a? Bali, Bali. Kaži koji sam genije. Bali, Bali. Bali, Bali. Ali, keš nam fali, Stanislava. Idemo na foru, idemo na Bora Boru, idemo na foru, idemo na Bora Boru, idemo na foru, idemo na Bora Boru, idemo na foru, idemo na Bora Boru.